ne odluči ovog danas, odlučit će nekog sutrašnji. Šta je to, kaže mi, tako skupo? Skuplje od glavu. Zašto ti danas daješ svoju glavu? Ja sam svoju glavu, čestiti care, dao za svoju reč. O Bože, što ne mogu da se nasmejem. To što ti glavu plaćaš svoju reč ne znači da je tvoja reč skupa, već da je tvoja glava jeftina.